tvom osmijehu sam vidjela koliko si uživala. Reći mi, molim te, šta bi ti rekla, kako ti je bilo i šta bi preporučila nekom drugom, zašto da dođe na moju školu? Ja moram reći da sam ja stvarno, stvarno, istinski, u istinu oduševljena, odnosno preoduševljena. Čula sam za tebe preko Facebooka, vidjela sam tvoju stranicu i čim sam pročitala tako par stvari, rekla sam ok, to je to. Inače, nije da jedam baš sirovu hranu, je možda neki smutiće i tako to, ali imam jaku volju i želju, prvenstveno zato što sad se trenu u Ameriku i ne želim je tu njihovu hranu i tako. I onda sam rekla, ok, to je to, i u ova dva dana sam toliko puno naučila i toliko ne da sam oduševljena, nego nemam tih riječi i stvarno sam, ti si ko tih osoba, super, hvala ti na znanju prenešenom, na toplini, na ljubavi, na preukusnoj, prefinoj hrani i nadam se da ćemo se sresti. Možda ne u Splitu, možda u Zagrebu, možda u Americi, nikad ne znam, tako da, eto. Hvala ti puno, ništa, ja ti želim da onda u Ameriku odneseš ovu zarazu sirove hrane i ja sam sigurna da će ti biti predivno jer si u pravo vrijeme odlučila se za ovakvu promjenu. Hvala i tebi. Hvala.